உதமும் ஈமா பூணும் இன்னமும் ஜோசை இயதா வா ஒட்காயத்தை இல்லை அசிஸ்டன்டிஸ் நிமா ராதித்தி சாயர்னிம் ஓட்மா நெகோ த்ரெபா செ பொஸ்வேத்திட்டி ஸ்வம் ஸ்விமா. U kafani ja inače onaj budem kao šanker, ali oni dopuste meni da budem i konobarski dio posla. Sretan sam onaj da onaj radim i kako onaj sam počeo raditi jer su me svi skoro prihvatili. Za budućnost mi je onaj plan onaj da prvo nađem posao, drugo kao da nađem svoj stan ovdje u Mostaru.